Našli su me u tvom srcu. Pesma Marka Miloševića. Naslonio sam svoje misli na tvoje rame. Udobno je, mirno, žmurim, gledam one naše komedije, drame. Čujem kako ti srce lupa, ubrzava. Da, i dalje voli kada smo skupa. Prebacila si koleno preko mog stomaka. Tu mu je mesto, štaka, tu se ne boji ni snova ni mraka. Dišeš, uspevam samo uzdahe da čujem. Zbog tih uzdaha duboko uzdahujem. Bojim se da ćeš nešto reći, tvoja reč ko moja pesma vredi. Od svih te branio, dozvolio sebi da te povredi. Čekam reč, ali tišina. Dišeš, srce lupa, dobro je, još nade ima. Zubima škripiš, u duši ima besa. U snu ti neko kopa po mislima, srce pretresa. Otvaraš oči, vidim osmeh, laknulo mi je. Kažeš da su pri pretresu srca našli naše slike, nas, da u zapisniku piše našli pa zašli.